Da, vi ste ludi miće, zaista. Kako se ti zoveš? Dragana. Opušteno, možete me zovete Vesna. Ako nije... Boginja proleća. Onda si Gica, brate. Vaš. Onda Gica, brate. Ma, mnogo je. Ne, ne, nije problem uopšte. Meni uopšte nije problem, nego glupo, blesavo i tendencijozno i ružno. Gospođa Dragojla. Ružno je, ružno je od vas, zato što ste fini gospodin, tako se predstavljate. Pa šta li se vi zovete Dragicu? Ne, ne, ja mislim da vi možete zapamtiti dve reči kako se neko zove. Ja vas znam kao Dragicu. Ja vas znam kao Ludog Miću. Hvala. Jeste vi Dragica? Ja sam Dragica. Znači, ja bih zamolio... Za vas sam Vesna, ali sam za vas Vesna, boginja proleća. Evo, ja bih zamolio da boginja proleća, Dragica, radi i da je date sve moguće postoje, jer ja znam da je to vrijedna žena i zapamtite mene. Opravda će samo očekivanje. Odmijem toliko hvala. Jeste, jeste. Ja sam zapisio. Ko priča? Jeste, jeste. Ja sam devojka iz grada. Slobo, slobo, slobo. Ja sam navikla da radim. Slobo, slobo. Slobo, slobo. Vi ste došli iz daleka. Opa, zvijem. On je hodat kao vrednih dečka. Ne, ne, ne. Gospodin ima neki problem. Očigledno. Opasno, dubok. A opasno bi je nešto. Apsolutna tišina, bre! Kada bi se... Možemo mi moći da se ljubimo. Tu. Tako lako. Kada bi se svako prema ovoj kući i zajednici odnosio kao što se ja odnosim prema njoj, da opere za sobom svoje sudove, da se kupa, da opere oko sebe, da za sobom očisti. Ovdje niko ne bi morao da radi te grupne neke poslove. Tako da ja apsolutno ne želim da perem tuđe sudove. Ne želim da čistim za drugima. Ja ću izdaću ovo džubre, izdaću sve to što treba. Ali da perem sudove, tako te neke gluposti, to nema šanse da radim. Zato što ja kad uđem u kupatilo, kad iđem iz kupatila, ne primeti se da neko bi u kupatilo, ja to oribam i očistim. Jer ja pokupim vodu, tako da nalazim tu koje kakve tampone, uloške, ne znam ti ni ja šta. Znači, pomoći ću šta treba, za sobom perem, za sobom čistim, za sobom ribam, oko kreveta čistim, kupam se redovno, perem posteljinu redovno. Ja perem posteljinu, hvala. Tako da, eto, poenta priče, kad bi svi čistili za sobom, ne bi ni bila kuća ovog haljkava. Tako da, to je poenta cijele priče, a ne da se natrpaju sudovi, onda da dođe goca i da... Ja da žena pere pola dana te sudove ili da, kako se zove, ne znam, i Teodora ili devojka neka, to uopšte nije poenta. I da doktor napravi spiše za streljanje. To uopšte nije. Čistite za sobom, ribajte za sobom. Eto, ja sam danas spremao ručak tu, 64 suda sam imao, ništa za sobom nisam prljavo ostavio. Goca zna sama da uvek priđem i da operem svoj tanjir. Žena, kako se zove. Tako da, eto, ja se ne prelazim prozvan ovom pismu, tako da to je to. Samo sekunde, kažem. Ja neću da pričam ko šta treba da radi. Reću samo za sebe da sam ja na odmoru godišnjem. Neću sigurno raditi još jedno mjesec, mjesec i po dana. Dok ne budem bio tu, možda posljednji mjesec, čisto zbog kadrova, da me ima malo u štali i to da vide ljudi. Iskreno vam kažem, radio sam 6 mjeseci. Ja ne želim kadrova u štale. 15-20 dana ću se vratiti kod životinje. Malo pa malo da ljubim magarca, pa malo da pustim životinje na ispašu. To je to, iskreno vam kažem, ne očekujte od mene ništa, sam ću se vratiti u štalu kad ja budem hteo. To je to. Ajde, bebika. Da znate. Ja... Samo tu, ja hoću ako goca pristaje, trebam ja pa ja. Idemo redom. Idemo redom. Samo da mi te dorakuću farbu za kosu. Rekla je posle Bore meni. Ja sam upozna sekund. Ja sam dala Bore da ja ga prepustila. Kratko ću ja. Ja hoću ako goca pristaje, pošto sam ja imala prvo tu klozetski klan koji je propao, pa sam imala kuhinski koji je isto propao, a sad hoću štalarski da napravim sa... Tu neću sigurno da propanem. Ako hoće goca, hoću Gordani da pomažem da, eto, i provedem malo vremena sa njom. Ja sam radila sa životinjama i nije mi teško i znam. Eto, ne znam da muzrem kravu, ti ćeš da mi pokažeš to, mada ću to prepustiti tebe, ja ću da čistim dok ti muzreš ili nešto tako. Tako da ću ja rado prihvatiti štalu. Mislim da mi je vreme sada i onako sam sa živcima u kurcu, tako da taman lepo da pričam sa Gordanom. Tako, eto. I mislim da će to meni, a i pritom želim i tebi da pomognem i zbog sebe i zbog tebe. Tako da, eto, prihvatam štalu i radujem se tome. Za početak bacajte džubre u kešu. Za početak, da. Za početak. Ja hoću samo da kažem da ću ti sve pomoći što god bude trebalo. To je Janjiš, nisam.
On tako stalo govori. Ne pričam jasno. Neću da pričam. Ja mogu da operim. To je jajno. Hoću, hoću, majke. Hoću, laži, nimo. Ko laže? Evo. Slobodno vre. Ja ne znam kad nešto radim. Tomo, što god ti bude trebalo. Evo, kad god bude trebalo, smeći da se. Bacio si smeće jednom prošlo. Milice, niste u pravu. Nije tako što ti bio gazda, radio je više od svih nas. Kada je bio? Evo. Šta ima veze? Kada? Kada sam bio gazda, ja sam radio više od svih. Ja se sedam. Milice, ja znam da ste vi danas revoltirani vašim budžetom i da ste dobili šećer. Ali znaš što je najveća fora? E, moram ovo da ispričam, molite. Dobro, Milice, mogu ja nešto reći sreće? Nije, brate, čega si ti imaš? Ajde, nemoj da me nije. Evo, ne rećeš me kod za ono zvučenje što si nosila. Ajde, beži, bre. Zasluženo, svaka čast, sine, to je, samo izdrži. Želim ti svu sreću. 3000 za Milicu. Ide za nju. 3000 za gospođu. Ide 3000 za gospođu. Dva put se javlja da daje riječ. I ti si ulica koji ja. Dobila sam najmanji. Na sastav. Milice, znao sam. Milice, kad ja budem bila vođa, dobit ću najmanji. Dobro ja se nismo družili. Ja, ako bih imala sutra unuka, kao što ću imati, ja bih tako žela da bude vredan kao ja. Nemoj niko da bude vrijedan ko Janjuš. Tako vredan, blistan, pametan. Ja kažem da ja nisam vrijedan. Elokventan, postojan. Draga Milice, vi uzmite, čistite svaki dan što se mene tiče. Predstavite se ovom narodu divnom koji nas gleda svaki dan kao vredna jedna žena. Ja se neću predstavljati kao vredna. Milica, sad vremena radi 44 sata priča o tome što radimo. Da. Milica, radi. Ja radim samo kad ja hoću. Radite 30 sati i pričate još 60 da ste radili. Samo kad ja hoću. Samo kad ja hoću raditi. Naravno. Ja radim samo kad ja hoću, Tomo. Vratno tamo. Ja priznajem da Milica najviše radi i da ona to najbolje radi. Najbolje ubedljivo. Najtemeljitije. Najtemeljitije, to sam teo zaboravio da kažem. Polako. Polako, temeljno, onako dobro. Naravno, dodlak. Polako, temeljno. Ja sam ponosan što se pozovem. Ja sam vrlo ponosna što si mi prijatelj. Tomo, sve što bude trebalo se radi, ja sam tu. I zato, ako nešto treba, ja ću to isto da radim. Maja, Ana. Samo da ono kod da leži i odmara. Dobar dan svima. Tišina, Marija. Tereza, tišina, molim. Ja se stvarno retko javljam da pričam s ovim stolom, ali danas sam imala razloga da se javim. Javila sam se dva puta i reći nešto što htjela u prethodnom dva sastanka. Moram da kažem, zato što malo prije nisam dobila reč. Jel čuješ šta pričam? Nisam dobila reč. Nisam dobila reč. Hoću da kažem nešto vezano. Nisam dobila, ali nisam dobila malo pre reč. Ali, a on mi nije namjerno dao reč, razumijem. Dobro i o tome ću reći. Vezano je za vas dvoje. Reći ću nešto. Mogu da kažem. Eto, hvala, vidiš sad može. Nara, ja sam uvek fina. Ko kako prema mene, ja tako prema njemu. Naravno da sam kulturna. Ja sam malo pre rekao, pošto sam dobila komentar da sam prostakuša, sa prostacima prostačke, jer je ovo igra. Dobro, ja moram i to da kažem. Sad sam se setila, evo sad si me podsjetio da ovaj sa prostacima prostački. Da pomogu. I tekako imam vaspitanja na polju. Ja divljakuša jesam, divljam, derem se, urlam. Ako me neko opsuje, umem da uzvratim i to, ali prostakuša nisam. I tekako imam vaspitanje, pogotovo na polju. Ovdje igra, ja neću dozvoliti da me neko vređa, ponižava se, dera, da ja čutim. Znači, to po meni nije prostakuša, ako za nekoga jeste. E, ovako, htjela sam da kažem, da njihovo mišljenje bolim ovo. Ali prostakuša nisam. Ako budete prosti pre meni, bit ću ja. Ne, preći ću i to poslije. Moram da kažem, sad mi se skupio jedno... Evo, čekaj. Što se tiče ovog budžeta, ja sam očekivala to od mine, zato što se ona uvredila i naljutila, što sam je poslala u izolaciju. Očigledno se ovdje iskrenost ne isplati. Mogu da kažem vezano je za vas dvoje, za nju. Samo te pitam o čemu pričaš. Pričam o tvojoj devojci koja se naljutila na mene. Okej, čuj gledoci. Igritska je noća. Naljutila se na mene. Meni su zasmetale neke sitnice kod nje. Kao tipa kad si mi prišla. Tišina! Luna, molim te, znači slavno. Januš, pa ja sam se pa Januše! Nina, misli slavno, nemoj, molim te. Šta je s tobom? Mogu slavno, ja se redko kažem.
ljudi ovde, javljam i ako se javim, kažem dve rečenice i sedem. Ja vam ne oduzevam puno vremena. Nemoj, molim te. Nemojte opet da krenem se derem se kako umem, a derem se kad me niko ne čuje da bi me čuli gledalci napolju, da bi čula ja samu sebe. Tako da, evo, ja ću biti pristojna ovog puta i pričat ću normalno, sad čekat ću da se svi... Evo. Mirna se da ljutila na mene zato što sam me poslao u izolaciju. Ja sam možda na taj način htjela da joj skrenem pažnju neke stvari koje meni smetaju. Ja sam, znači, očigledno se ovde iskrenost ne isplati kod pojedinih ljudi zato što mi je zasmetalo to što mi je rekla kao dobro, ako je budeš poslao u izolaciju, ne idemo na more, pošto smo se sprdali nešto da ćemo ići na more, sprdali i pričale nešto. To mi je rekla. Znam da bi poslala mene, kad bi smo bili Filip i ja u duelu, to sam gotovo sigurna. Svaki put kaže da je Filip u pravu, kaže da je to deo njegove igre, ona opravda to. Ako je ona isto došla kod mene, ja nisam došla kod mene. Može samo da gleda. I zato se Mina naljutila na meni i dala mi najmanji put. Nisam ja. Onda mi je Mića dao 1000 dinara, zato što treba da radim korekciju kose, imam sve što kupavi. Samo jedna maskara smiže da pipa i da liže i da se ubije. Ja sam prišla da povukim to zato što su njegovi 1000 dinara kod mene, on mi je to dao. Bilo bi glupo da ja te pare zadržu za sebe, da su njegove pare odine. A, pričamo... Da ostali pokupe te stvari. Čuo sam komentara ovde kao strašno. Ljudi, nemoj da se folirate, brate, svi bi pokupili, svi bi uzeli da nađu negdje. Jeste ružan prizor, ali... Nije pomenut, Miđa, niko nije pomenut. Gotovo svi bi pokupili ovde da nisu kamere prisutne. Kraj svake priče, ali... Moram priznati da je izgledalo tako kao da ćeš za Miću da pokupiš. Da, izgledalo je ružno, priznajem, ali niko nije znao iz čega sam eto. Ljudi, Miće meni dao 1000 dinara da imam za korekciju kose. A čekaj, Arijana, samo da te pitam. Na ulici, kad bi naš...